Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Lepomir Bakić, šampion u bodybuildingu i danas čovek koji otkriva narodu neka nova iskustva i čovek koji je uspeo da prevaziđe jedan način života koji je bio poguban po njega. Lepomire, dobar dan, drago mi ste gost. Dobar dan, i meni je drago da sam gost kod tebe. Jako se dobro uvek ispričamo, ovo je drugi put, na početku ovog razgovora. Ja znam da su tvoje emisije jako dugo već dobro i dobro propraćene i da se gledaju, a ovo je pretežno sa političkog karaktera. I u onoj prošloj emisiji kad sam gostovao kod tebe, ja sam baš istupio u pravom smislu te reči. Sada dolazim kao čovek koji će pričati ono što je doživio na sebi i ono što najbolje zna, a to je sport i moj lični život neki. Pa, hajde možda od ovoga što, da krenemo možda od ovoga, šta ste sve doživjeli i kako vam se život promenio iz te faze gde su bile te lake žene, gde je bilo svega i svačega, alkohola, možda i nekih drugih stvari, kako ste se opredelili da prekinete s tim? To je danas jako teško, ljudi su zavisni od lepog života. Svi su legli na nešto. Ja to tako kažem, legli na nešto. Cela nacija pod uticajem evropskih zapadnih sila, modernih tokova života, programa, medija, novina, televizije, učestvovanja u tim nekim show talk emisijama, reality programima, zavisnosti od interneta, Facebooka i Instagrama posebno, brojanje lajkova, to su najblaži oblici zavisnosti do onih težih, kocka, droga, alkoholizam, pušenje. Kada nemamo to, onda imamo lekove, pijate, malo sam nervozan pa da se smirim, stresan mi je život pa da zaspem. Ako nisu ni na tome, onda to su stresna, to su seksualna pomagala, to su različite stvari koje su toliko svuda sada rasprostranjene i dostupne čoveku da u najgorem obliku zavisni su od seksualnih odnosa, odnosno od svojih partnera. Ja kao jedan momak koji živi u ovom svetu i ne može da ga zaobiđe i ne mogu da se izolujem osim da odem u ovom manastir, pre ili kasnije sam posrnuo i legao na nešto. Lake žene, nemoralne, uz koje najčešće idu sve ostale propratne stvari. Alkohol, cigare, droge i tako dalje. Znači, to se ne može odvojiti. I ne možemo reći, e, ja sam samo bludničio. Tu gde se bludniči, gde su after party, tu su pijanstva, to su alkoholi, droge, kokaini, psihostimulansi, posle toga tu su viagre, kamagre za seksualno uživanje i to ide sve u krug, jedan, i to tako funkcioniše. Posebno kad je bila ta korona. Znaš, svedok sam, a i na neki način mogu da kažem da su u tom periodu najviše konzumirale te stvari, jer narod zatvoren po kućama, u gradu se nije moglo ići, šta će ljudi, pa se okupljaju po kućama, pravili žurke posle pet, ono kad je bilo zabranjeno kretanje po gradu, to su bile after party, to se organizovalo, to se rokalo, i onda se tako živjelo u jednom životu koji se zove imaginarna stvarnost, odnosno izmišljena stvarnost, a paralelni univerzum ja to zovem. To je neki svet u kome te prebaci takve neke supstance, gde ti jednostavno više nisi prisutan u ovom svetu i nemaš ni jednu brigu ni pamet, već jednostavno živiš za dati moment daleko od sebe i stvaraš neka lažna usiljena prijateljstva ili ti ljubavi, gde se ljudi zbližavaju i na neki fake, iskvaren način, dok traje dejstvo supstance. Posle toga, onda ide depresija, kajanje, kako kod koga, kod nekoga novi krugovi i to se tako nastavlja i čovjek samo propada.
trenutno misli da je srećan, a u stvari je nesrećan duboko. Pa onda kad dođe do otrežnjenja, onda shvata gde je šta je, ali ne može se otrgne jer je već lego. I ne postoji misao, odnosno priča, ja to ponekad ili probao sam. Postoji, uzimaš ili ne uzimaš, piješ ili ne piješ, pušiš ili ne pušiš, nema pušim ponekad, znači pušač si. Pijem ponekad, alkoholičar si druže, napijaš se. Nema, kad izađem u grad ja švrčem, narkoman si bato. Kraj priče, svako ko ponovno sebi dozvoljava takvu radnju, on je lego. I svako ko ne može kad ga pitaju, hoćeš, da kaže ne hvala, da odbije, taj je zavisnik. Nezadovoljstvo samim sobom. Nezadovoljstvo svojim životom. Nesreća. Nepronalazak partnera. Nemanje para. Nemanje radnje života i nemanja nekog delovanja, delatnosti, neke preokupacije. Najbitnija stvar, dosada. Dosada je đavolja rabota. Kad ti je dosadno, samo smišljaš šta ćeš loše da radiš. Kad nemaš ambiciju, kad nemaš ideju i kad nemaš nešto da te tera da si produktivan. Ti si jednostavno blejač. Kao takav blejač čovjek, šta on može? Osim da gleda kako će da se zabavi. Ili što je devojke danas kažu, mogli smo da zablejimo. Pa nisam ovca da blejimo. Možemo da popričamo, da popijemo piće, da večeramo. Možemo da se prošetamo, odemo na trening. Šta mi da blejimo? Zašto bi ja i ti blejali kad to vrijeme možemo dati u bilo koju drugu svrhu, a da bude produktivno za naše zdravlje, naš život, naš budućnost. I rečenica koja je mnoge sahranila i ubila. Jedan je život, jednom se živi. Okej, jedan je život. Ali nije život sad, sve i ovaj čas. Život je pred nama i ono iza nas. Život je dug, onoliko koliko ga mi damo i koliko mi želimo da nam bude dugi. Šta će ostati posle nas, pitanje i kako će nas pamtiti, kao budalu, idiota, ili ološa propaliteta i narkomana, ili kao nekog uspešnog čovjeka koji je ostavio za sebe nešto, čije će se ime i dalje spominjati i živeti kada njega ne bude bilo. I to su stvari koje mi ponesemo iz porodice, ali to su naše unutrašnje želje i moć da izaberemo šta želimo od svog života. U kakvom se društvu krećeš, neminovno je da ćeš i ti biti isti kao i on. Pre ili kasnije. Ako oko sebe imaš tri propaliteta, narkomane, pijandure, ti si četvrti. Pitanje je samo dana. Leći ćeš. Neko, ja sam jak, neću. Padaš. To je demon. Ne možeš da ga pobediš. Možeš samo da izabereš pravi put. I eto ja ovo pričam da poučim sve sa mojim primjerom kako možeš da sklizneš na putu uspeha kao neki sportista, dobar, nebitno, koliko god da si uspešan. Kako može tamo da te proguta kad se najmanje nadaš? Ako si u društvu starleta, prostitutki, ti si isto jedna moralna prostitutka. Ja ne kažem da ti ne trebaš da možda da poznaješ nekoga ko je takav, da se javiš i to, ali ako se ti družiš, izlaziš s njim, viđaš se, sutra si ti jedna prostitutka isto takva. Prostitutka kao čovjek, ne samo koje prodaje telo za pare, i jednostavno i ti ćeš doći u neki moment kada ćeš nesvjesno da sklizneš s puta, tu je problem. Rijetko ko ima mentalnu snagu da se vrati na pravi put ili ostavi se toga. Jer taj život sladak zadovoljstva, puno što ti kažeš, je teški opijat. Lagodno se živi i to se bude primamljivo u početku, dok kasnije ti sve ne dođe na naplatu. To kasnije kad dođe na naplatu, da li je to onda kod Bjekića dole u Georgia Washingtona lečenje od tih kurvi prostitutki, kod gore u Drajzerove lečenje od narkomanije,
To je zadnji stadion. To je zadnji stadion. To je zadnji stadion. Koliko se ljudi uopšte nakon tog stadiona, koliko se njih opredeli za normalan, zdrav život, koliko se vrati isto? 90% su povratnici i vrate se opet, prije ili kasnije, karakterno slabi. Moraju da budu jaki mnogo u glavi. Čak i neki veliki šampioni su pali, koji su se borili sa mnogo drugih šampiona, ali bitku sa sobom nisu mogli da dobiju. Ono što je zanimljivo, da ja još uvijek ne znam ni jednog čovjeka koji se drogirao godinama i da je rekao neću više. I prekinuo i da se nije vratio. Ja retko da sam upoznao. Možda neko koji je radio na sebi dugo, ali uz pomoć crkve, uz pomoć vere, Boga, jedini način da se iz toga izađe. Lekovi, Drajzerova, ovo, ništa ne postoji. Zato je bila ona dobra priča Crne reke, radne terapije, Peranović i sve to, jer je čovjek shvatio suštinu. Nije sad da ja podržavam nasilje, ali ja samo kažem, jesi narkoman, jesi. Moraš odvikavanje, ali ne na odvikavanje da bi se navikavao na drugu drogu, koje su lekovi. Nego, kroz molitvu, verovanje, kad se učvrstiš u veri, kad si jak mentalno, duhovno stabilan, ne postoji demon koji može da te poremeti, ali da se ne bi desio da padaš u iskušenje na radnu terapiju. Da ne razmišljaš o tome. Dok to ne prestane, pređu naviku. Posle par godina možeš da se pustiš da ideš sam. Do tada mora neko da te kontroliše. Da ti dahće nad vratom, za ove slabije, labilne, jedini način to. Oni koji su svesni i koji nisu dugo bili u tome, koji vole mnogo sebe, koji imaju osjećaj griže savesti, koji imaju sramota da pogledaju roditeljima u lice ili ljudima koji ih vole, ja mislim da i mogu sami da se iščupaju, da se izvuku, ako ozbiljno naprave res. Ozbiljno. Današnja pojava u gradu da ne postoji osoba koja nije probala jedan vid narkotika, ako nije to, onda je drogu, onda je cigare, ako nije to, onda je alkohol. Ne postoji čovjek na ovoj... Kocka. Kocka, ovoj, da kažemo, kugli, koji nije predao se ili odao se jednom bar poroku, ne u potpunosti, ali da ga je, da je povremeno, znači da je probao. Ne, to nećemo da uzmemo za zlo s moje tačke gledišta i ne trebamo. Međutim, ako čovjek proba jednom i kaže, ok, sad znam da je ovo vruće, neću više da pijem, to je ok, i ja to ne zameram. Smatram da sve u životu je za ljude. Treba videti, probati, ili, ako već nisi pametan, da vidiš na drugome, što je najbolje, a većina nas nije pametna, što bi se reklo, mnogi misle da misle. Neki ne misle, a ima neki koji misle. E, ovi koji misle su najbolji, oni su već vidjeli kako je to i uočili na nekom drugome. To je najbolje učenje učiti na drugome, ali većina nas mora sama da udari glavom u zid, među njima sam i ja. I kao takav, udario sam, rekao sam, boli, neću više, a neki nastavljaju da udaraju. I to je većina 90% ljudi. Problem je zadržati se u toj, da kažemo, skupini, grupaciji koja je svakim danom sve veća i veća. A veća je, postoje trend. Evo ja sad, meni jedna devojka s kojom sam se vidio pre neki dan iz tog perioda nekog društva, i ja seo na piće i ona tu i kaže, popijemo piće, se nismo se dugo videli. Šta, nećeš da piješ? Nećeš ništa? Pa ti si puko. Znači ti sad, ako nešto nećeš, ti si party breaker. Ti si, nećemo da se družimo s tobom. Znaš, ranije je bilo sramota da kažeš da nešto ne želiš, da uzmeš, da se drogiraš ili ovo. Sad ako to ne radiš, vidi, zamenila se totalno teza. Nekad si bio faca, ako to ne radiš, sad ako to ne radiš, si budala. Ne kapiram. Nekad je to bilo sramota da te neko vidi, da čuje. Sad je in. Kao naš, to tako treba. Na tim žurkama, ti si party breaker, ako odeš, nećeš da piješ, nećeš da drogiraš, nećeš ništa da radiš. Šta si došao da smaraš ovde? Znači, do te granice
taj internet, te moderne evropske bolesti, pederluk, ta televizija koja propagira to javno, evo Eurovizija, videli smo one Italijane, Bože me sačuvaj. Jednostavno, to je trend od kog se samo možemo sačuvati ukoliko negujemo iskrene, društvene, prave, tradicionalne srpske vrednosti koje se plasiraju na nekim kanalima. Kako se sačuvati ako se to non-stop reklamira? Ako je, na primjer, kladionica najlepši objekat u svakom selu u Srbiji, jedini koji je nov, koji je renoviran? Zaista jeste. Pa jeste. A ukoliko je na televiziji svaka druga, treća reklama vezana za klađenje, pa ukoliko je svaki spot vezan za drogu, za alkohol, za sve ostalo. Svaki uspešan sportista, ja neću ih nabrajam, nek ljudi prođu kroz kladionice po gradu i nek vide ko reklamira kladionice. Reklamiraju naše predstavnice Eurovizije kladionice. Kladionice reklamiraju naši najbolji sportisti, košarkaši. Nažalost, je li tako? Jes. Eno, uzmete, neću da imenujem kladionicu, uzmete njihov onaj bilten, na naslovnoj strani naš košarkaš. Najbolji košarkaš naš, mislim. Kaka se poruka šalje? Ja protiv toga ne mogu da se borim. Ali ono što mogu da kažem jeste da mogu da izaberem da li to želim ili ne želim. Kako se boriti protiv toga? Okretanju starim, tradicionalnim, srpskim, nacionalnim vrednostima i interesima. Postoje kanali na YouTube-u, između ostalog jedan je i ovaj tvoj. Ja sam skoro počeo da snimam na YouTube. Ja promovišem zdravu, nacionalnu, srpsku priču, moju tradicionalnu kulturu, moje viđenje nečega što je normalno, sport. Borim se za, kroz neki svoj vid, da širim istoriju našu veliku, obilazim tako manastire, širim pravoslavlje, našu veru, najčistiju, najsvetiju. Na taj način trebamo školovati, obrazovati našu decu, sačuvati, ali ako se nismo dovoljno posvećeni, iako nas obuzeo posao, gradski život, od tog nema ništa, mora se raditi sa omladinom, mora im se usaditi nacionalna svijest, nacionalna pripadnost i najbitnija stavka koja u posljednje vrijeme jača, dolaskom našeg novog patrijarha Porfirija, Srpska pravoslavna crkva igra najveću ulogu u normalnosti ovog društva. Sad će neki da kažu, ali ovaj, vladika onaj, da mi nabraju tu afere. Ali zašto mi uzme da uvijek gledamo najgoreg? Zašto mi ne kažemo, a gde je Hilandarac koji ceo dan sedi u keliji, jede tri travkice za dan, i ceo dan 300 puta ponavlja jednu istu molitvu. Izađe iz kelije da uzme da jede i vrati se i kleči u ćeliji zatvoren i moli se Bogu ceo dan. Neki naš monah, neki naš sveštenik. Zašto mi kažemo uvijek za najgore se vatamo? Pa u našem društvu ima nešto mnogo dobro. I ljudi za koje trebamo da guramo napred i da se vatamo za to. Ali dogod se mi budemo vatali najgore od nas, dogod mi budemo pričali samo o najgorima, dobri ne mogu da dođu do izražaja. Mi pričamo stalno o realitiju. Svakoj emisiji mi spominjemo realiti. Zašto ga spominjemo? Što ne spomenemo matematičare, košarkaše? Da njima dajemo prostor. Ok, ja razumijem da kanali YouTube-a i televizija žele da dobiju popularnost kroz građane i da steknu ciljnu grupu. Ok. Kako ko? Da. Mene kad me urednik portala pitao vezano za reality, rekao mi, kaže, to se dosta čita, to dosta ljudi prati, deli, ja sam mu rekao ni slučajno. Znači, uopšte me ne zanima šta je neko s pola mozga uradio u nekoj kući pod kamerama. Tako je. Zašto mi da pričamo o njemu? Ok, mi možemo da kažemo ovde da to postoji u našem društvu i da je to nezaobilazni oblik našeg društva. I da to ima svoju ciljnu grupu. Ali čekajte, ako su oni već zauzeli svoju ciljnu grupu, zašto na našem kanalu, na našem intervju da damo mi njima vreme i mesto i da im stvaramo novu ciljnu grupu? Njima je nacionalna frekvencija i televizija neka dala svoju ciljnu grupu i neka ih. Mi sad ovde ćemo da stvorimo našu ciljnu grupu. Mi ćemo da stvorimo naše malo stado pravoslavno koje će da vodi Gospod Bog Isus i mi ćemo ka tome da idemo. Mi ćemo manji koji smo jači u veri nego nezdoborci da
mnogo više doprinesemo kao manja kvalitetna, jaka grupacija nego horde njihove. Pa 300 Spartanaca je pobedilo horde Persijanaca. I mi možemo da ih pobedimo. Jaki smo u veri, nepokolebljivi smo, istrajni smo i na pravom smo putu. Oni propadaju. Nećemo da im stvaramo reklamu. To je moje viđenje. Ja mislim da se tako treba boriti protiv tih stvari. A zašto su stvoreni reality programi? Pa ja iz prostog razloga da bi 90% ljudi gledalo da ima neko gori od njih. Jer bi svoju muku zaboravilo na taj način, a dok bi 2% ljudi koje nam lansiraju reality, zgrčilo pare. Posta podela teza. Od 100% populacije, 90% populacije gleda reality, unutra je 1% ljudi koji je gori od 90% i oni se hvataju za slamku spasa. Ovi ostali zgrču pare na jednim i na drugima. Hajde da budemo mi ti koji zgrčemo pare. Ili hajde da budemo mi neki koji smo izvan toga. Nećemo sigurno biti ona masa koja je tamo, koja je najgora, i nećemo biti ona masa koja gleda najgoru masu, da bi mi bilo lakše. Znači ja sad gledam tebe kako propadaš, da bi meni bilo lakše da moj uspeh opravdam kroz tvoj neuspeh, a neću da ja gledam Novaka Đokovića, da možda jednog dana budem kao i on, ili nekoga koji je na pravom ispravnom putu i koji je postigao nešto, jer on je meni nedostižan. A lako je njemu, on ima. A druže, trudi se i ti da imaš. Imamo svi 24 sata. Svi imamo istih 24 sata da radimo. Da radimo, doprinesemo i privređujemo. Na sebi. Svojoj porodici. Svojoj zemlji. Da damo. Kao takvi. Kad se ugledamo na bolje od nas, bit će nam bolje. Kako vi što znam, znam jedan primjer gdje čovjek onako dvorište nesređeno, kuće isto i za to vreme gleda reality. Neću više o realitiju ti pitam osim ovoga. Da je čovjek spreman da živi u haosu, u ludilu, da, a to isto vreme odvaja za realiti. Da li je moguće smo dotle došli da je ljudima preči televizor nego svoje okruženje? Pa ono, preči mu je jer mu je to zabava, jedan vid zabave na koji je naučen. Kao što su muškarci naučeni na blud sa ženama, na menjanje žena, na seksualne odnose i nemaju svest da to nije toliko dobro, nego misle su frajeri ako imaju što više žena, kao što sam ja svojevremeno mislio, i da su face i da će ih neko tapšati po ramenu, oni su svesni da ih to jede iznutra i da se tako crvljaju kao jabuke, jer gde god zabodu sebe, u koju god ženu uđu, pokupi iz nje milion drugih takvih istih majmuna koji je bilo pre njega. I onda je to na neki način jedna razmena nekih zlih, loših energija. Pogotovo ako su ti seksualni odnosi usiljeni kroz alkohol i droge, u većini slučajeva da jesu, to je onda jedan raspad sistema i ti kao ti trbljaš. A taj čovjek je navučen na TV, navučen je da gleda nešto, to mu dođe kao tableta bensedina. On to dođe, on to gleda, i on zaboravi da sutra nema da plati struju, da mu je dvorište ne počišćeno. Ne zna ni da mu je ćerka da li šmrče. Ne zna da mu je sin negde da raznosi gudru. Ne zna da se bije negde sa navijačima na tribini. Njega to ne zanima u tom trenutku jer ga odvlači u njegov svet. A njegov svet su ti ljudi tamo kojima on vodi brigu u svojoj glavi jer mu je tako lakše da zaboravi na realne stvari i probleme. I da bude u fazi onoj, dosadno mi je. To je đavolja rabota, znači njemu dosadno. Nego on traži da mu bude zanimljivo i da mu bude dosadno, da ne razmišlja ništa. Da ne bude on u svetu, da ne bude on prisutan ovde među nama. Da on ne bude trezven. To je kao kad čovjek popije i zaboravi na probleme. Kad se nadrogira i ništa ga ne zanima nego samo da se zabavlja. Tako i on, kroz tebe. Ona se hipnotiše. Kako vidiš ove ljude koji šalju poruke? Ipak je to 6 miliona evra, koliko sam vidio jutro su u jutarnjem programu, da je dato za to. S druge strane, ja sam imao gosti iz fondacije 1% koja forsira mlade talente, koji zaista momci imaju tipa, neki naš momak napravio je kesu koja pokazuje da li se hrana pokvarila u zamrzivaču, drugi neki drugi nove izume prave ljudi, oni ne mogu da zamisle
0,1% od tih para, nemaju para da finansiraju tu decu za takmičenja. Da li je tu i država kriva, da li je narod kriv što za to daje pare, a za druge stvari? Ja državu ne kriv, ni o čemu više. Ne zato što sam nešto politički nastrojen prema vladajućoj stranci ili... Ne mislim politički, nije čak ni uveli. Da, hoću da kažem, uopšte ne krivim državu. Država je mala skupina ljudi koja upravlja datim resursima od strane velike skupine ljudi. Država da hoće, može stvari da promeni, ali ne možemo mi da promenimo prosečnog Srbina i čoveka kada je on kroz vek i vekova naviko da mu neko soli pamet i da ide kao oca na klanje za nekim. Nažalost, hteo ja to da ne priznam ili ne, mi imamo toliko neobrazovanih, neškolovanih ljudi koji traže vođu i koji traže da budu vođeni, odnosno da ne razmišljaju svojom glavom. I onda neki drugi moćni i pametniji ljudi, kao što je vlasnik neke televizije, se dosetio, ukazalo se mogućnost, dobre kombinacije, ušao u pare, ajde ja da kontrolišem tu masu. To se u psihologiji zove kontrolisana gomila, koja se kontroliše medijima. A opet mediji odgovaraju državi i oni imaju dogovor i onda jednostavno svi zajedno funkcionišu da niko nikoga ne kosi, svima je lepo, a na kraju krajeva i ovoj kontrolisanoj gomili je lepo. Očito da je njemu lepo da pošalje novac za neku tamo budalu, nego li poslati novac za neko dete koje zaista treba taj novac. On više voli da bude deo gomile nego da bude pojedinac koji je napravio dobru stvar. I mi tu svest naroda ne možemo promeniti, pa čak ni da država uvede zakone i restrikcije, jednostavno ugasi televizija. A to nigde neće postojati, niti moći. Jer u svakoj državi postoji i treba kontrolisana gomila. Mi istaknuti pojedinci koji se zalažemo ne za promenu sistema, nego za osvešćivanje naroda i postrekavanje naroda da razmisli normalno. Mi koliko možemo da dobacimo našim YouTube kanalima, našim pričama, našim pojavljivanjem u javnosti, mi smo to uradili. Naša zemlja ima 7 miliona ljudi, mi smo uzeli možda 10% toga, pola miliona do milion ljudi mi držimo koja misli. Ne možemo očekivati od 7 miliona ljudi da svi misle. Već sam rekao, 90% ne misli. 8% misli da misli, a samo 2% misli. A tih 2% su ljudi koji kontrolišu ovu zemlju. Primetno je da je mnogo veći broj teretana u zadnjih par godina nego pre, što znači da to ima efekta. Bar mi se čini ovako, nemam sad neke istraživanja, da danas dobar deo ljudi mnogo više vodi računa o sebi nego ranije. Da li imate takav osjećaj i da li je to... Da. Da li je to jedna od boljih stvari koja se desila u zadnje vreme? Da. Higijena tela. Higijena tela, zdravstvena higijena, higijena izgleda, kao što je lična higijena pranje zuba, tako i postala higijena ići u teretanu, odnosno vežbati. Ali ranije je to bilo sramota reći idem u teretanu, idem da vežbam. Obično to bio sport za jake sile, džin kriminalce. Sada je to in. Ali nije to država Srbije doprinula. To je doprinula globalna razmena, svetski razmena, fitness industrija cela. Mnogo ljudi, mnogo para, mnogo tih suplemenata, mašina i jednostavno to je jedno najbrže rastuća industrija u svetu trenutno. Fitness industrija. I kao takva, propagirana kroz Instagram, Facebook, moderne trendove i kroz medije, ona je brzo zauzela svoje mesto, čak i u našem društvu. Mene to raduje. Svakako je mnogo bolje, pa čak i da koriste preparate, steroide i suplemente, nego i da idu u teretanu normalno, ide ti vežbanje, bilo ko, nego li da koristi opijate, droge i alkohole, a da ide u zajebavanje i zajebanciju. Jer to tamo je sigurna propast. A ovo možeš i da napreduješ. Ako si gojazan, pa da koristiš neki preparat, pa da se malo stešeš,
ti radiš benefit na sebi. Ako si premršav ili preslabaš, onda uzmeš neki preparat da dobiješ malo masi snage, i to je okej. Ti sa tim stvarima napreduješ. Ne kažem da su zdrave, ne podržavam upotrebu istog, ali samo kažem da ti to tera u neku pozitivniju stranu, pravi boljeg tebe. Slažem se da tu ima neke nuš efekte, agresija, nervoza, ovo ono, ali ukoliko to radiš propisano i ukoliko imaš nekog da te vodi ili ne znam ja, jednostavno po pravilu nekom uzimaš, ne zloupotrebljavaš, to daje plus. Tu si u plusu. Jednog dana možeš i na takmičenje postaneš sportista šampion. Sa drogom, alkoholom, cigarama, sigurna provalija. Nema. To je propast, to vuče u minus. Tako da, na tebi je da biraš šta ćeš da budeš sutra. Sada to ljudi idu masovno. Ja sam primetio u teretani, imao ljudi koji imaju 50-60 godina, što mi je ovako neverovatno. I šta sam primetio, to je da sad idu dosta devojaka u teretanu. Kultura. Što ranije nije bio slučaj, ranije je bilo tipa na nas 10 muškaraca, eventualno dođe jedna devojka koja trenira. Tako je. Kako je to krenulo da su devojke toliko zainteresovane za teretanu? Pa devojke kao devojke. Like. Ne, ali ranije nisu bile. Znam, ali like na internetu, na Facebooku, na Instagramu. To je like. Znači, nezaobilazno je da se ode na trening, ali ne da se trenira toliko koliko je da se slika. I da se prošeta, da se bude viđena i to. Jednostavno, znaš kako, u jednom trenutku bilo moderno da svi furamo one zemunke. Pa jednom su svi nosili zemunke, pa pre toga jednom bilo u trenutku svi treše. Pa sad je onda došao neki fazan da su neke iscepane farmerke. I onda se to je trend. Znači, nametni trend sa zapada koji je dobar. Da idemo u teretanu. I više se ne postavlja pitanje kad kaže, e, idem na trening večeras. Niko ne pita, koji trening? Šta treniraš ti? Već se podrazumeva da je to teretana. Jel da? Da. Ranije je bilo kad kaže idem na treninga, a šta treniraš? Tenis? Odbojko? Fudbal. Sad kad se kaže idem na trening, ne pita se koji je to sport. To je bodybuilding. I znači, nisu tu bodybuilderi doprinjeli. Ja i ostalo. Ja jesam popularizovao dosta taj sport. I ljudi koji su u branši, ali na globalnom nivou, to je jedna fitness kultura, to je dobro za zdravlje. Za imunni sistem, dobro je prevencija bolesti. E, ali onda se ljudima svidjelo, jer tamo mogu da sklope prijateljstvo, i onda su te društvene mreže uzeli najvećeg maha i mislim da je tu najviše bilo, znaš, propagirano healthy lifestyle, kao, znaš, i onda slikanje u teretani, pa slikanje proteina, pa kao zdrava hrana i onda sam ja kao cool riba. A jer misliš da te devojke dobijaju lajkove zato što su u teretani, da i momci lajkuju zbog sporta ili zato što su tamo u helankama ili tako nešto? Normalno. Kad vidiš neku prosječnu devojku koja se slika, svi se dupe na prvom planu, ti zaista ne možeš da kažeš da je ona niti zvezda, niti umetnica, niti istaknuti član društva, niti sportista, ni ništa. Jednostavno, to je taj demon bluda koji muškarce obuzima i gde su svi slabi i pali i ne mogu da se suzdrže. Okej, da lajkuješ, ali kad vidim da je jedan umetnik, pisac, estradna pevačica, umetnica, ne znam ja, koja se ne eksponira kroz telo, već kroz svoj posao, slikarka, glumica, akademski građanin, talentovana osoba, ima 200-300 lajkova, a kad vidim neku tamo blogerku ili vlogerku ili instagramošu koja se slika svaki dan u kupaćim gaćama, kostimima i otvoreno pokazuje neke njene atribute, i ona ima 2-3 hiljade lajkova, onda stvarno pomislim da je ona okej, a da su svi oni kreteni. Više ne mislim da ona nije okej. Ona je našla način i plasirala ljudima to što vole. Ako sam ja dao novu čašu i nešto napravio od nje, da je isto ovde imam drugu čašu koja nije toliko primamljiva, da svi hoće da kupe ovu čašu, pa ja sam pametan. Tako i ona. Ona je videla način da proda sebe
i unoči svoje telo, a ne da radi kao prostitutka, već da se slika i kroz slike. I na osnovu toga steče veliki broj pratilaca i na kraju postoje taj neki influencer koji zarađuje pare. Onda ono, okej, okay. Ja sam ranije osuđivo. Odnosno, govorio da su to budale, u stvari ne, budale su oni koji lajkuju. Tako isto je ona masa koja šalje poruke. Oni su u faci unutra. Ja se često pitam, šta je sa čovekom koji dozvoljava da ga čovek koji je neuredniji od sebe trenira i da mu on bude trener? Ko tu ima problem? Da li čovek koji se predstavlja kao trener, koji ne izgleda da je nikad u životu dizao teg, ili neki čovek koji mu poveruje svoje telo i zdravlje, a čoveku koji sebe nije mogu da dovede u red? Ko tu nije u redu? Pa meni pre nije u redu reći da mu poveruje sebe. To je isto kao kad bi ja sad otišao da popravim svoj automobil kod majstora. Ima tu primjer, ovaj Jose Mourinho u fudbalu. Dobro. Nikad u životu šutno loptu čovjek nije. To je fudbal. Da, i to je ono izuzetak. Dakle. To je izuzetak, ali kod ovoga je to malo, meni je malo neverovatno da neko ko radi kao trener, ko je tu svaki dan da ne uzme tegove. Vidi, okej, ako je on ostvaren šampion, ostvaren trener, pa se u nekom trenutku povredio, ne može više da vežba. Ali ima znanje da prenese, to je okej. Ali, to je mali postotak. Ali trener, čovjek koji tebe trenira, sprema, mora da neki način zavrednjuje tvoju pažnju i da te kupi. To je prosto, ja ovako gledam. Kao kad odem da popravljam automobil i odem kod nekog servisera koji drži samo Mercedes. Ja vozim Mercedes i hoću ja Mercedes da popravim, naravno kod njega ću. Jer on specijalizovan je za Mercedes. I onda odem negde u neku zabit oko Beograda i nađem neku radnju i neko me pošle tamo automehaničar, prljav do lakata, pobacano sve, tri neka auta razbijena stoje ispred. Od toga svaki ima po 30 godina da je vožen, pa normalno da neću mog novog Mercedesa davati njemu, nego ću otići u Mercedes da ga popravljam, jel' tako? Tako i svoje telo, kad vidim nekog ko je sređen, lepo obučen, doteran, lepo izgleda, kada ću u burazeru vidi, baš mi se sviđa kako izgleda, žele bi da budem kod ti. Ja bar tako gledam. Što znači, opet, da mi odlučujemo šta će biti s nama. A ovaj njemu svaka čast što se uspeo proda. Evo ti youtuber i ovo i ono. Samo im, ja sam rekao da neću govoriti o ljudima, ali ovo je mogu da dam kao primer, ne da vređam, nego dajem kao primer o kome dugo razmišljam. Evo sad sam ja počeo da snimam za YouTube i porastao sam za 3 meseca 30.000 pretplatnika. I sad, zamislite da sam se nazvao Deka Krmak. Deka Krmak. I ja napravim nevjerovatnu slavu sa Dekom Krmkom. A u ovom trenutku kad kažem Deka Krmak, je totalna budalaština. Deda Krmača. Jel' tako? Ali vremenom... Kao Deda Krmača. Ako ja sebe prodam i dovedem sebe do 1 miliona pretplatnika, ja sam Deda Krmača kralj. Znači, ja sam gospodin i meni trebate dodate pažnju jer sam vas ubedio da sam ja faca, iako vam je to zvučalo glupo. I svakom normalnom čovjeku to će zvučati idiotski. Ali neki tamo, baba prase, je to napravio. I njemu svaka čast. On je vas na neki način kupio, ubedio da je on pametan, dobar, poseban, prijatan, ne znam. Samim tim postavljamo pitanje koji je mogao Deka Krmaču da lajkuje i da ga prati i da ga gleda, jer samim tim kad tako nešto kažeš, meni je to idiotluk i nebulozno. Mene već to odbija. Jel' tako? Mene već to odbija da te zaprati, mene već to odbija da čujem, jer to je meni već debilo kao normalnom čoveku. E sad onda očito da je nenormalne stvari prolazi, onda je trebao biti nenormalan. I svaka čast. A ljudima je valjda lakše kad gledaju nešto nenormalno. Neko im je to onda, lakše im je u svom životu. Moguće, ima evo skoro isto neki
Tako je, youtubere, to gledam sad, pratim. Što gluplji naziv, to bolje prođe. Što gluplji kanal, to bolje prođe. Očito je to ista priča se prenalo iz reality programa da gledamo veću budalu od nas. A taj u stvari nije budala, taj koji plasira. Taj čovjek je jako pametan, inteligentan i pravi se budala da bi kupio masu. I onda kad stekne masu, onda može kako će. Video sam na kanalu druženje sa Miroljubom Petrovićem. Aha, da. Kako je on uticao na sve ove promjene? Pa, Miroljub Petrović je zaista jedan inteligentan čovjek koji ima jednu jako dobru priču i ideologiju. Sada, da li je ta ideologija u praksi primenljiva, kao što on priča, normalno da nije, jer je jako teško živjeti po biblijskim konceptima. Skoro da je nemoguće živjeti po biblijskim, rajskim konceptima na zemlji u paklu, jer ovo oko nas je pakao, ništa drugo. Sve materijalno što je na zemlji je pakleno, odnosno demonsko, demonizovano, dok vrata raja su na nebesima i čeka nas ko zasluži. I njegovo viđenje demonskih sila, demona, viđenje Biblije je zaista u nekom trenutku meni pomoglo da spoznam celu tu priču dok ne ojačam duhovno, dok se ne opismenim teološki, da jednostavno mogu da kažem hoću, neću. A međutim, život pod takvim postulatima je do kraja života nemoguć. Jer jednostavno treba da zasnuješ porodicu, a nećeš ti sad, od kako si došao na ovaj svet, prvu ženu za koju se uhvatiš, da oženiš. Moraš mnogo da izglupaš glavom u zid. I to što on priča, nedozvoljen odnos i osim ako ima ženu. Pa čekaj dok ne nađem ženu, kako ću? Pa da ti traži neko, pa i taj možda pogreši. Nije do nas, to je do kako se namesti. Ja ne znam koliko sam žena bio u mom životu, pa nisam našao ono pravo. Tražio sam i sude, i u pozorištu, evo, primjer... Manje je bilo u pozorištu. Pa jeste, ali nema pravila. I advokatica, i knjigovođa, i doktorka. Nema pravila. Sve zavisi kako te potrefi. Onako vidiš na oko, nema ni jednu doradu, ništa silikonski na njoj. Ona ispade gore nego neka silikonka na kraju. Moji primjeri su. Znači, nema pravila. Samo ukoliko je žena, a redak slučaj, jako veri, to je već druga priča. Prvo, čini, veruješ li u Boga, ideš li u crkvu. Ako to prođe, idemo dalje. To su prve dva pitanja koje ja postavljam. Da bi mogli da sedimo i da pričamo. Idemo u nedelju na liturgu, ujutro može. Ajde da postimo post. Da vidimo koliko je karakterna jaka. Da neću toku posta, da uzme nešto da je. Ne mogu ja to. Čekaj. Da vidimo karakterno jaka osobine. Jer znaš ti šta u istoriji? Odakle su tvoji? Sve se to pita. Kad se sve to ispita i vidi, onda već razmišljaš da bi možda mogo da je zagrliš. I da imaš nešto s njom. I na taj način možeš i da zagrliš, pa pogrešiš. Pa nikad se ne zna ko će kakav da se pokaže. Treba dosta soli zajedno da pojedemo da bi mogli da se volimo. A koliko je to realno danas? Jako teško, ja sam odmah rekao da je to bukvalno maltene nemoguće. I ta priča, taj koncept je jako dobar, ali ne za ovaj svijet. Ne za Instagram, ne za Facebook, ne za... Jedino da uzme ženu iz neke planine koja nema telefon mobilni. Zajedno ste išli u Albaniju. Da. Kako je tamo bilo i da li ste tim povodom išli? Nismo išli tim povodom da biramo žene. Bili smo u Albaniju. Bilo je jako dobro. Iznenađujuće za mene. Prvo nisam verao u tu njegovu priču da su Albanci Srbi, da je to naša dedovina, da dole imamo razne tragove pravoslavlja i srpskog naroda, da je Skender bio Srbin. Sve za zataškavanje činjenice. Ja mi smo utvrdili na mojim klipovima, slobodno ljudi mi pogledaju na mom kanalu. Našli smo manastir u Lješu gde je sahranjen Skender Beg. Našli smo kuću, našli smo Jovana kralja Vladimira Mošti u manastiru pravoslavnom u sred Tirane. Alo, u Tirani pravoslavni srpski, nije srpski manastir, to je albanska neka nepriznata pravoslavna crkva.
To je naša Srpska pravoslavna crkva koju smo se mi odrekli i u Albanciji zauzeli kao njihovu. Makedoniji, to je stara Srbija, staro Srbi, najveće vojvode, četničke su iz Makedonije bile. Prvi četnički korpus je Vardarski korpus, Jovan Babunski. Spremite se, četnici, odatle je nastala. Nije na Ravnoj Gori nastala. Sve sam to dokazao na delu. Kada želite da istražite istoriju nekog naroda, odete na spomenike, groblja i obiđite crkve i manastire. Sve ćete dobiti tu. U kojim ste gradovima bili? U Albaniji? U Albaniji smo bili Skadar, Kroja, Tirana i Elbasan. Ste bili u Skadru gore tvrđavu? Sve smo bili, prošli, videli. Čak smo razgovarali sa tim meštanima. Ja sam bio onako malo više srpske nastrojen, srbovanje, klasično. Pa sam pričao i sa sveštenikom pravoslavne albanske crkve, pitao sam ga, a znaš koji je ovan kralj Vladimir, čiji je to kralj? On kaže, Maljezi. On kaže, ma šta je Maljezi? Ovo mi provodi, kaže, Crnogorci. Tako ih oni zovu. Aha, a šta su Crnogorci, rekao? Ništa drugo nego najveći Srbi. Tvorac crnogorske nacije, rekao Petar Petrović Njegoš, je rekao, Crnogorci su najveći i najbolji Srbi. A Jovan kralj Vladimir je bio kralj Duklje i Zete, odnosno Crne Gore, Srbije. Danas to. Ali samo ime Jovan kralj Vladimir je srpski kralj, jedna mu je crkva ovde posvećena na Medaku Trojici. Ja bio. I tako i dole hram u Baru je isto posvećen Jovan Vladimir. I ona Rumija, planina kad se ide gore, pa se pešači. Znate kako je napravljena crkva na Rumiji? Ne. Desetinama godina su Srbiji, svaki put, svake godine su se peli na Rumiju i svako ima obavezu da ponese po jedan kamen. I to je trajalo, ne znam koliko, 30-40 godina su Srbi tako nosili da bi bilo za tu crkvu postolja se napravi. I onda je posle helikopter vojske Srbije postavio. Bravo. Zna se dole, bar i okolina, kako je, s kojom mukom je to napravljeno. Nisam znao za to i teo sam da idem i otići ću sad kad budem išao da obiđem Crnogoru, da snimam reportažu o srpskim manastirima i crkvom po Crnogori. Mislim da je urađena po manastiru koji je miniran u Skadru, ne po crkvi Svetoga Nikole, neposredno blizine Skadra, to je minirano negde pre 40 godina, tako za vreme komunizma u Albaniji. Najveća propast srpskog naroda desio se za vreme komunizma i ono što ni Nemci, ni Austrugari, ni Šiptari, ni Ustaše, ni Balija nisu radili, uradili su nam komunisti. To je jedna tragedija koju se dan danas ne možemo oporaviti. Jeste postavili crkvu možda u centru Skadra, koja je inače zatvorena najveći deo dana? Zatvorena je bila. Da. Inače je zatvorena tamo, ne vole. Da se vratimo na ovo. Znači, niste išli tamo da tražite žene. Ne. Ali kakva je razlika između... Ogromna. Njihovih naših žena. Ogromna. Kućno vaspitanje, roditelji su imali vremena da se bave svojim decom, posebno ženskom, i kod njih je sramota da se žena uda za pripadnika druge vere i nacije, osim ako baš ne mora, zbog egzistencijalnih razloga. Takođe, sramota je da kad dođu u gosti im se nabacuje ili nešto tako, gleda u pod kad služi. Takođe, ćuti kad muškarac priča. Biblijski koncept je 100% zadržan, gde je čovek glava porodice i kad čovek kaže, on je rekao, a žena je u njegovoj blizini ta koja se ne pita, ne mogu da kažem ponižena, ali sluša. I jednostavno, te žene su jako dobre majke i jako dobri čuvari porodice. Jer stup kuće nije muškarac, nego žena. To je čuvar porodice. Ove naše danas na prvu svađu, prvi problem. Što ne govori, majke su takve. Dođi, ćerko, kod mene, pusti tu budalu. Pusti budalu, šta ćeš s njim? Imaš drugog. Vidi koliko ih je, vidi kako si lepa. I zato imamo postotak od 50% rastavljenih ljudi u Srbiji, ako ne više, svaki drugi brak je razbijen. To su maltene postale ko veze. Ne postoji sveta obavezna tajna zaključivanja braka pred Bogom, pa da se borimo
Čovek je rođen da se bori, trpi i radi. A žena, kao bogomajka, ima ulogu da rađa i služi čoveka. Prečista bogorodica. To je uloga žene u životu, htela da prizna ili ne. Ali ravnopravnost polova i sve ostalo, nataralo je to nam da bude gora od muškarca. Ona hoće nešto, daj njoj nešto, ne zna ni šta će. Hoće da radi, ajde radi. Od besa hoće da vozi, ajde vozi. Hoće da puca, ajde pucaj. Hoće da skače, aj skači, šta ćeš više? Bog ti dao da bude žensko. Da se šminkaš, doteruješ, sređaš, praviš kolače. Ona hoće da bije, puca, pije, smrče. Gore se od muškarca u svakom poroku. 100%. Uđi kod 5 devojaka u stan, vidjet ćeš smeće, smrada. Uđi kod 2 muškarca da vidiš šta je. Vojnička disciplina, druže. Neurednije, prljavije. Srede se, zamaže s onim puderima. Pa znam, više sam sa ženama bio nego iko od tvojih gostiju. Znam kako dišu. Pa se ne okupa. Samo uzme onaj dezodorans, naprska se, izađe. To je samo jedna fasada koja... One kose, uletljene, smrdljive, umjesto da operanu kosu. Ne, ono, izađe tako. Samo spoljni izgled njen, onako, da kažemo, kao jedna kuća koja je lijepo okrečena i na fasadu darana, a unutra je brlog smeće sve razbijeno po stanu. A o dušama da ne pričam. Tu je crv, buđ, uhvatila unutra. Razjedeno, razbijeno, nestrično. Jer to povezano ako je haos u kući, da je haos u glavi? 100%. Ja verujem da jeste. Meni jeste. Ja, kad god mi je haos u kući, ja imam previše obaveze i previše posla i ne stižem ništa i ne znam gde bijem. Čim mi je sve na mestu, kad ja ustanem, ja znam gde mi je četkica, ja znam gde su mi gaće, ja znam šta mi, gde mi stoji, gde su mi trenerke, gde su mi odela. Kad mi je krevet zategnut, ja izađem spreman ujutru. To je tako. To je jedna kultura života, vođenja sebe kroz život. Kad je sve oko tebe rasulu i ti si u rasulu, to je nevino. Sad, žene sada uče da je sve što se njima, čak i kad ih neko pogleda, da je to nasilje nad njima, da, ne znam sad, ako im neko nešto kaže, priđe im, to je sve se sada vodi kao nasilje. Pa normalno da se vodi kao nasilje, jer žele da budu u centru pažnje i da su bitne. I stalno je problem taj da i ne ih neko dira. A nigde se ne kaže šta se desilo pre toga. To je prosta priča. Radio sam svojevremeno obezbeđenje. I dođe tamo neko, lomi, razbija, pije. I ti dođeš, druže, nemoj to da radiš, morat ćeš da napustiš objekat. U redu, u redu. Ti odeš tamo, on dođe, baca ovo ono. Ti kažeš, molim te, napusti objekat, opozorio sam te, izađi, ponaša se neulogo, neprijatno. Šta ti mene ovo ono? Ti mu daš šamar, izbaciš ga napolje, pretendu da te napadne. Izbaciš budalu koja ne zna se ponaša, džukelu, odstraniš lepo, da ne bi imao problem. On posle ode, plače kod tate. Tata dođe, ko je bio moje dete? Čekaj, ja ne postavljamo pitanje, kako ti je dete? Šta radi to tvoje dete? Da piješ mrče, drogira se ovde, da lomi inventar po kafiću. Što ga nisi učio da to ne radi. Nego si došao da ga zove da ga braniš. E, tako i žene. Ona je bitna, jaka, neko je pogleda, zato što je izbacila sisene iz volte, guzicu, šocna pola dupeta. Normalno da će da je pogleda. Možda mu je čudno, a možda i želi. Nebitno šta može, ali ne dira. I ona kao, šta me gledaš? Pijana, drogirana. Čovjek, šta hoćeš mu je kaže ili ne znam ni ja. I ona, jebem ti mater. Pa vidi, koga god da si žena i ja bi ti gađao, bi to radio, bi ti nešto. Jer vidi, nemaš osnovu kulture da to ne trebaš da radiš. Prvo izašla si takav kakav jesi, provociraš, dovodiš sebe u nezgodan položaj. Još jednu stvar ću prosto navesti. Ja to tako gledam. Ne osuđujem, ne podržavam nikakve nasilne reakcije, napade, silovanje, ne daj Bože ili nešto. Ali,
Ako si svjestan da si slabiji, ako ne želiš da budeš napadnuta, silovana, maltretirana, Srećo, šta ćeš ti u 3 ujutru, sama posred ulice na pola guzice, eno ih migranti vrebaju? Što nisu zela majku, oca, brata, sestru, mu, dečka, da šetaš s njim za ruku da te čuva? Šta ti tražiš? Još neko stane pored tebe i kaže da te prebacim kući. Što ulaziš kod manijaka u ovi BMW? Šta znaš ko je? Možda je silovatelj. I onda uđeš, sedneš i čovjek pokuša te poljubi, manijak. Okej, on je manijak, ali zašto si dozvolila da budeš sa manijakom? Gde je tu preventiva? Sve te tata naučio tako da sedeš sa svakim u kola i da se tako oblačiš. Znači, ima mnogo do toga kako doprinesemo da budemo izloženi napadima, da budemo, da li mi provociramo. Vidi, prosto pitanje za sve gledaoce. Napolju je hladno jako. Hoćeš da izađeš u šorci i majicu u Napolju? Nećeš. Zima je. Možda se povrediš, možda se razboliš. Imaš osnovu kulture da obučeš jaknu, je li tako? Izlaze bez obzira na to. Znači, ako je tako, ti onda treba brineš o sebi. Ja brinem o sebi. Ja kad vidim da je neko gužva na ulici i tamo se neki komešaju, otkud ja znam da će neko nekome da pripuca? Odem ja na drugu stranu, prođem. A ti svesno ideš tamo. Znači, tražiš problem. Nemoj poslije da kukaš ako tražiš problem. To sam pričao sa jednim čovjekom koji prati ta dešavanja oko migranata i on mi je rekao, oni misle, migranti misle da su kod nas žene, maltene da su kod nas sve žene kurve na osnovu oblačenja. Normalno. Jer su oni došli iz sredine gde normalno. Su sve žene... Zabrađene, gde su sve obučene, zamaskirane ninđe i još jedna stvar, oni nemaju osjećaj da to što rade je nedozvoljeno. Jer on da, oni ne znaju da je to silovanje, a to nije dozvoljeno, jer oni misle ako vide, tu je one u tangama, polu gola. Već poziv na seks kod njih, da. Njihovim glavama. I u mojim je na kraju krajeva. Pa šta ja mogu da mislim kad vidim tako neku novoobučenu? Ne kažem ja da treba žene da se zabrađuju. Ali ako si sama srećo, šta ćeš tako? Ako imaš muža, dečka, ako on tebi to tako dozvolio, nema veze. Siguran si na neki način. E sad, baš taj koji krene na tebe i na dečka, taj je ozbiljan manijak, ima problem. To je već kreten. E sad, kod migranata je druga priča. Oni su životinji. To nije narod. To nisu ljudi. Oni nemaju moć samokontrole. Ne mislimo sad na sve migrante, sve, se razumemo. Ne. Ali mislimo na ove što napadaju. Da. Po ulici. A to su ljudi koji imaju nedostatak samopoznanja, kulture, nedostatak samokontrole. Imaju životinske porive. I oni su tako odgajani, kod njih je to tako. Jednostavno ne vidi da radi nešto loše. Ne kažem ja ništa loše, samo kažem da jednostavno to je sudar kultura, sudar vera koji, to je, znaš, to su babe i žabe. Metode I onda kad vide ove žene, devojke? Pa onda kad vide, oni šta će, imaju to u sebi životinsko i te neke, razmišljaju da je to poziv za njih i normalno da idu ka tome. Jer sad, neki preteraju, neki probaju, pa... Ne urade ništa, neki dobiju, ko zna šta su za to rešava. To je teška tema, da. O tome bi mogli da se... Drugi ćemo put o tome. Da. Poseta Ohridu, kako je bilo tamo... Prelepo. Da se tamo osjeća neki poseban duh pravo. Da, ali zaprepašćujuće je što u posljednje vreme toliko jače islam na tom delu, i da Turska ambasada u Makedoniji finansira izgradnje džamija u Ohridu i preko puta najstarije i najveće crkve, to je i patrijaršija tu, i arhijepiskopija, tačnije, je srušena zgrada da bi nikla džamija pre par godine tu na tom mjestu, sa najvećim zlatnim minaretom. Prkosi, to je, znači, preko puta ulica ovako i deli preko puta džamija. Srušen je tu kvart ceo da bi se zgradila. I direktno turska vlada je finansirala tu. To je neverovatno. Inače, u Ohridu ima 365 crkava, koliko ima dana u godini. Tu je naš Sveti Sava bio učio, Ćirilo i Metodije. Vladika Nikolaj. Klementije Ohridski. I Sveti Naumio, mislim da je tu bio. Uglavnom, odatle je poteklo i Ćirilica i pismo i sve, i to je jedan centar duhovnosti i pravoslavlja. Meni je jako žao što se
uz vođstvo Zlotvora Tita 1967. godine dozvolilo odcepljenje Makedonske pravoslavne crkve od Srpske pravoslavne crkve, koja je danas nepriznata, ali Makedonci kažu da je to njihova crkva, i ja sam im tamo svim njima objasnio da ne postoje razlike između Srpske i Makedonske pravoslavne crkve, da je to sve Srpska pravoslavna crkva, jer ona ima mogućnost da to izgura i da učvrsti veru na tim prostorima. I volio bih, predložio bih, kad bi se jednog dana makedonski malo narod opametio i pismenio, da zatraži od Matice Srbije ujedinjenje, bar na tom polju pravoslavnome, da kao i u Crnoj Gori, ako je posebna država, i ako Makedonija ostane posebna država, ali da to sve bude pod patronatom Srpske pravoslavne svete, najjače crkve na ovim prostorima, da jednostavno se vrate korenima onima što im pripada, i da Ohrid, arhijepiskopija starosrpska, ponovo dođe u zagrljaj majke Srbije. Na taj način bi se sačuvali od onoga što im sledi, a sledi im unijačenje od strane Albanaca, jer u nijednoj zemlji nisam vidio da smo na teritoriji zemlje, a ističe se tuđa zastava. Znači, kod njih, gdje god prođete kroz Makedoniju, imate šiptarsku i imate makedonsku zastavu. Ja, da sam na mjesto njihovog predsjednika, ja bih zabranio svakog simbol koji nije makedonski isticanje. Ali oni tamo pretenduju da im uzmu zemlju i u skorijoj budućnosti pola Makedonije će im ocepiti. U to sam siguran, ukoliko se taj mali makedonski izmišljeni narod, ne mogu da ih vređam, niti kažem da je to izmišljeni narod, sada kako to tako zvuči, jednostavno to su Srbi koji su dobili teritoriju, koja je i njihova teritorija, ali su dobili posebno pismo, poseban naziv, jer je tako odgovaralo. Sve je malo izmenjeno. Tako je, ništa drugo, jer je to tako odgovaralo u datom trenutku komunistima da oslabe Srbiju i položi Srbija, a inače to je centar stare Srbije, Skoplje, prestonica cara Dušana Silnog, i tu je grad gde se on krunisao, i to je njegov glavni grad, a to je srpski grad, i jednog dana, ako se ne opamete, nestaće sa lica zemlje. Nestaće, bukvalno. Šiptar im dahću za vratom. Jedini spas im je da pobegnu pod okrilje naše crkve. I Srbije, koja je trenutno lider regiona. Pred emisiju rekao si mi da si počeo se dopisuješ sa Ruskinjama. Retko koji muškarac hoće da otkrije to, da se dopisuje preko Instagrama i slično. Da, zašto da ne? Nemam problem nikakav, kad sam priznao mnogo gore stvari, zašto ne? Da. Jer ja sam čovjek koji kaže kako jeste, ovi što će da zameraju, oni će da zameraju, ko pričao, ko ne pričao, oni što će da podrže, oni će da podrže, svijetu i narodu nikad ne možeš se ugoditi, tako da samo gledaš sebe u celoj toj priči. Već duže vremena, skoro 6 mjeseci, živim u samoizolaciji što se tiče žena i svega ostalog. Posljednje vrijeme sam čak i pristajao da odem na piće, odem na večeru, na upoznavanje. Sa nekim starim poznanicama sam se i video, i provozao kroz grad i tako dalje. Ali, otkako sam se preobratio u našu veru u totalu, počeo da postim i da se pridržavam i da držim sve praznike i postove i da živim kao hrišćanin, isključio sam totalan blud, nemoral, razvod sa ženama, jer je to bio najveći moj problem. Najveći moj demon je bio demon bluda i toga što nisam mogao da se suzdržim kad su u pitanju žene. I toliko sam radio na sebi da sam ojačao i suzbio tu seksualnu energiju i volju da jednostavno me više ne dotiču. I onda sam počeo da se testiram, da vidim kako reagujem kad sam u nečoj blizini. Nemam nikakvih problema više. Hvala Bogu, kroz molitvu, kroz crkvu, kroz psaltir, najviše čitajući i utvrdeći se u veri, pronalazeći Boga u sebi i predajući svoj život njemu, shvatio sam svoju suštinu, počeo sam da radim puno, da snimam, da treniram. Imam svoj tim koji izvodim na takmičenje ove godine. Već sam i bili na Balkansku, uzeli dosta medalja i na Kup Srbije. Sad ćemo na državno prvenstvo, nas 10 ima. Svi su šampioni krunisani, bar jednom medaljom. I kao takav, počeo sam da tražim nekoga sličnom sebi, ali imao sam želju čudnu.
da odem u maticu pravoslavlja, pošto je nekad to bio Konstantinopolj, Vizantija, odbrana i prestonica pravoslavlja, sada je prestonica carska Rusija. Bila mi je želja da odem da vidim taj narod i razmišljam nešto, kako bi volao da odem u te njihove manastire, nikad nisam bio u Rusiju, da vidim šta je to, kako su oni, da su nama toliko slični. I da upoznam neku jednu onako bledu, lepu, mršavu, prirodnu Ruskinju, koja je u veri. I tako, kako se došlo, javilo da ja počeo komunikaciju s jednom Ruskinjom, koja je ide u crkvu, koja je postila post, koja živi na jednom selu, blizini Rostova. To je nevjerovatno. Sve što sam zamislio, Bog mi poslao. I evo, sledeći mjesec ću ići tamo. Ja sam to već... Odlično. A inače, kod njih žene mnogo više, i muškarci i žene, mnogo više ljudi ide u crkvu nego... Mnogo više, ne govorim u Moskvu i tamo dalje, gde je već tu demon uhvatio svoje, govorim u tim okolnim predelima, gde još uvek se drži ta tradicija. I baš ja, ona ima 23 godine i ja u dopisivanju što ona mi kaže, meni je moja majka rekla da ja svog muškarca moram da slušam i poštujem. Alo, u 23 godine ona meni to piše. Ja gledam, pa jebote, mislim, aj sad, to sam... Ona metla s kojom sam bio 44-45 godina, ona u životu to nije mogla izgovori, jer ona nema svest o tome. Znači, ja u Srbiji nisam upoznao devojku koja je mi tako nešto napisala. Jel kapiraš? Ja rekao, ništa, ja ću dođem kod tebe, su mi upoznao. Znači, ideš za Rusiju? Da, idem za Rusiju. Ne mogu osetim ko je to ispričao. Uglavnom je reč o tome da Rusi mnogo više idu u crkvu, mnogo više veruju u Boga nego mi i sve ostalo, ali je rekao, razlika između Rusa i Srba je što su Srbi ne idu u crkvu, ne veruju nešto puno u Boga, ali kad je vera ugrožena, prvi su spremni da za veru poginu. Pa, to je dokazano u litijama crnogorskim snaga srpske vere. A za Rusiju ne znam ništa, kad budem otišao, obišao, snimao emisije, kačit ću na moj YouTube kanal, pa ljudi koji žele neka prate. Upoznaću kulturu, imam prevodioca tamo, nju, i vodit ćemo crku, poznat ćemo sa tom kulturom, i mene to zanima. Jednostavno... Kako vidiš ove nove vere? Naprimjer, evo sad sam čuo, ja sam pratio na Miroslavu Petrović kada je pričao alfa režim, beta režim, sad sam čuo za teta režim. To je nešto novo, neki novi program gde se uz pomoć, ne znam čega sve. Pa to nije vera. Ja sam malo istraživao. Teta healing se to zove. To je oslobađanje energetskih centara, čakri, kroz neku psihoterapiju. Odeš kod neke žene, ti pričaš nešto s njom. Ona kaže, oslobodite sve negativne energije. Jesi spremno, ti kažeš, jesam, onako nešto zažmuri. Ne znam šta je to, uglavnom to nije vera. Te žene, koliko ja znam, veruju, ova devojka gde sam ja to išao da vidim šta je, pošto mene zanima sve, ja volim sve da istražim, ja sam istraživač, bukvalno, znači ja odem i pričam sa njom, šta je, kako je, odakle. I ja vidim, smatram da čovek što više zna, to više vredi. Ali ne mora da zna, da nauči da zna. Da ima informaciju. Informacija je stvar koja je najskuplja danas. Zbog informacije i sa informacijom možda postaneš milioner ili da izgubiš sve. Znači, neprocenjivo bogatstvo je u informacijama. I na osnovu toga volim da upražnjavam neke nove metode, da usavršavam se i da odlučim da li je to dobro ili nije. Možda će tebi biti dobro nešto što meni neće i obrnuto. Prosto je. Da, znači to nije u pitanju vera, a te priče da kao New Age, da je to zapravo, da će to biti neka zamena za veru, da će se to promovisati. Šta je New Age? Pa kao nova realnost, New Age, religija, da svi treba da verujemo u neke nove stvari. Pa ne znam, bio mi između ostalog, bio mi astrolog gde kaže da hoće da sve stave u 12 znakova pomoću kojih će da upravljaju svima nama horoskopskih. Pa
kao koliko smo mi znakova imali, mislim da imamo 12, valjda 3. A da, ali oni sad hoće to da iskoriste za zloupotrebu, da bi ljudi robovali tome. Pa ne znam, šta znam, ja iskreno, iako sam u veri, od uvek sam verao u astrologiju, jer nigde otvoreno crkva ne kaže ništa protiv astrologije, jer je to nauka, kao što je filozofija, kao što je fizika i matematika, i to je nauka starija pre Hrista. I sad tumačenje zvezda jedno, a vraćanje drugo. Ili ti gatanje, bajanje, i to je već demonska sila. To ja tako vidim. Da li misliš da je ikad u istoriji, bar u Srbiji, da je ikad bilo više tih demonskih sila ranije ili je to najviše danas? Pa kako moderni trendovi, tokovi života nalažu, tako se i mi ponašamo. Nikad više nego danas. Plašim se šta će biti sutra. Jer jednostavno taj internet je razvalio sve. Koliko je dobar bio u startu, toliko sad izplivaju njegove loše strane. Mislim, kao i sve u životu, možda koristiš i da zlopotrebljavaš. Svašta tu ima, plasiranje od Dobro, ne može internet da bude tu kriv. Šta sad, može neko da ide u teretanu, neko da ide u teretanu da bi se tukao po ulici, a možda ide da bi vežbao za zdravlje. Ne krivim ja toliko internet, ali moderno doba kroz internet i čovekovo shvatanje, nametanje trendova. Opet, dođemo kod trendova. Plasiranje kroz medije, kroz ljude. Ne znam kako to da se izrazim, osim trenda. Pričao sam po startu, trend je da se u grad ne izlazi ako nisi pod uticajem nečega, ili ne ideš dan da bi izašao i proveo se sa svojim dragim ljudima, na večer, na piću, već se svelo, taj puk izlazak se sveo, na taj neki after party gde će se neko nadrogirati i izmrkati na kraju. Mislim, to je cijela poenta priče. Ja ne vidim cilj izlaska u grad. To je više druženje. To je propadanje, klasično. Ja to ne mogu da zabranim nikome, ali dok se sam čovjek ne opeče i ne vidi gde je, neće moći da stane. Jer postoje mesta koja nisu takva po tebi? Postoje sigurno, da. Postoje. Imaju dnevna, kulturna, lepa mesta, restorani, otmeni. Za zabave, određenog broja ljudi koji isto misle. Sportske aktivnosti, te neke okupljenja timova, neke gala večere koje su proslave neke titule, nečega. Tako, ali ovo... Povodi bez ništa za ludovanje i to, to se svodi samo u jedno. U konzumiranje narkotika i alkohola i taj neki njihov svet u tom trenutku, gde je pojam slobode toliko raširen da je sve dozvoljeno. Oni sad po slobodom podrazumevaju rađenje svega bez granice, bez limita, open mind. Šta ti je, Borazilu, mi smo svi ovde open mind. Šta znači to open mind, svi smo? Može svak svakog da zaskače, jel? Mislim, ne razumem. Nisi modern, druže, znaš. Dvojka si, ispadaš iz grupe. Nisam nijedno razumeo, pa sam ušao u pogrešan kafić. Sad idem drugom stranom ulici, ne radi kafić već 10 godina, ali idem drugom stranom ulici sve jedno. Čuti je, teži. Tu u centru Beograda nisam... Nisi znao da to postoji? Nisam znao da to postoji. A sad imamo i zastavu. Izgleda ispred. Nema, to je mesto zatvoreno, dole je bilo blizu Obilićevog venca, ono ušao kao svako drugo mesto. Dobro, vidim. Pre par godina sve je to bilo nakaradno, iskrivljeno, bolesno ponašanje, tretirano kao tako, ali ljudi koji vode ovaj svet, ne ovu državu, nego ovaj svet,
na tom globalnom nivou čine sve da njihove bolesti i njihove nakaradnosti, a nisu takvi oni rođeni u većini, nego jednostavno kroz taj lagodan život sve mu se smučilo, pa daj nešto novo, daj nešto novo, stalno daj nešto novo. I onda su oni u tome, pa im je lakše da imaju saučesnik u zločinu, pa ajde da to nekako plasiramo kao normalno, da ne budemo mi samo nenormalni, jel te? I onda smo došli do toga da se to sad propagira u veliko kao normalno i kao ništa loši strano. Pa da li se onda ovako propagira prostitucija? Čak sam vidio na dečijoj televiziji u jutarnjem programu, to mi je ranije bilo nezamislivo, prostitutka da se svađa... U sred jutarnjeg programa, znači, ona... Znači, u udarnom terminu dečije televizije. Ona govori o svojoj tarifi koliko je na sat, ako mislimo na isto. Da. Ja sam šokiran bio. Mislim, to je uvreda za svakog radnog građanina ove zemlje koji ide na posao i pusti jutarnji program da gleda. Za svaku porodicu, za sve nas koji smo u većini, to je jedan šamar. Očito je da više izgleda nemamo šta da prezentujemo u javnost, pa moramo to. Pritom to je i krivično delo, kao bivši policajac. Kako je moguće da nije policija ušla u program, da je nije uhapsila zbog toga? Zbog, tako je, krivično delo je prostitucija još uvek, jer nije legalizowana. I promocija toga. Tako je, jer nije legalizowana. Promocija navođenja na tako nešto. Ja ne znam, vete, ko je to dozvolio, majke, iskreno. I kako je to prošlo na kraju. Da je urednik tog programa, da li odgovarao, zaista ne znam. Nikom ništa. Nikom ništa. Da li se onda to sada promoviše? Da li se to onda reklamira da buduće generacije budu isključivo takve? Ja ne znam, zaista. Neko se može odbraniti i kazati, eto, mi smo to dali u program da drugi vide, da to ne treba da rade. Neki mogu da kažu, oni to namjerno daju da bi navlačili narod. Svakako oni su to radili zbog rejtinga, to je jedno sigurno. Kao i svaka druga televizija, sve rade samo zbog rejtinga. Nemaju nikakvu drugu pozadinu. Koliko nova muzika utiče na tu promene u društvu? Nova muzika je ono što oslikava trenutno stanje u društvu. Kao što vidimo, svaka nova pesma priča o drogama, o prostituciji. U svakoj novoj pesmi u prvom planu imamo sve ono što ne bi trebalo da plasiramo među javnost, ali pesme oslikavaju ono što ljudi traži i vole. Da, nije to tako. A nije baš da traži, to se više nameće. Pa ja ne znam, ako imamo izbor da neki pevač, uzet ću Adil, snimi jednu jako lepu pesmu i numeru, pošto ga lično znam, koja je baš muzikalna, emotivna i umetnička, jer je on takav sav pravi, zaista estradni umetnik, i onda snimi neki tamo Buba neku pesmu gdje on u celoj pesmi propagira sve najgore što može da se propagira u društvu. Blud, razvrat, nemoral, droga, alkohol, pucanje, nasilje. I onda ta pesma ima 10 puta više pregleda nego ova. Pa ne možemo da kažemo da on nameće narodu tu pesmu. Narod sam klikće na YouTube-u tu pesmu. Ne možemo da kažemo ni ja ni ti da je neko uzao moj prst i terao me da pustim Bubu, a ne Adila. Nešto nije u redu s glavama ljudi. I mi to ne možemo ništa više. Mi možemo da spašavamo sebe. Mi možemo da gledamo našu decu i da učimo da se krste, da slave slavu i da odaju počast generalu Draži. I ostalo ne možemo da učimo ništa. Mi to treba da radimo, a oni neka propagiraju nama tamo odakle su da nam truju omladinu. Što ne gore, truju njihovu, pa i njih ne vole njihove, kamoli naše. Ne vole ni svoje kamoli. Pa da. Veganstvo. Kako to utiče, video sam tvoj klip, gledao od Slavije Info, kako to utiče na trening?
Ja. Pošto su bile priče da je veganstvo, da to ne smeta ništa treningu i slično, ja ću ne bih složio. Ja ću sa moje strane. Ja u veganstvo nisam ušao iz pomodarstva. Ja u veganstvo nisam ušao jer sam nešto bio pretjerano bolestan ili ne znam ja, ili da bi bio in. Ja sam u veganstvo ušao na časnom pravoslavnom postu ove godine uskršnjem. Počeo sam da postim. I kad je post, ne jede se meso i ništa životinjskog porekla. Kad se pojede riba. Meni se to svidelo, jer u tom trenutku nosam nikad bolje osjećaj i nikad bolju poletnost u telu. Nikad više energije. Uvek sam bio poletan, lak za sve. Mislio sam da ću propasti jer ne jedem meso, da će mi mišići opasti i da neću moći da vežbam. Nasuprot tome, ja sam smršao, što je normalno u postu, ali mogao sam da vežbam i bolje nego što sam vežbao. Post je dug bio, trajao 40 dana i jače, ja sam na kraju odlučio da ja nastavim s tim režimom, da ne jedem meso, jer očito da mi ne odgovara i ne prija, ali da bi zadržao moju mišićnu masu, vratio sam jaja, ribu, sir u ishranu. Ali meso kao meso ili nešto što je spremano sa mesom nisam jeo. Dan danas to držim, evo već pola godine. Nikad se bolje nisam osjećao, nikad mi koža nije bila lepša, nikad nisam izgledao zdravije, niti bio snažniji. Ali ovo što vidiš, to je sve prirodno sad trenutno na meni. Ne uzimam nikakve anabolike, nikakve preparate, nikakvu štetnu materiju nisam unuo organizam zadnjih pola godine. Svaka čast. I kao takav, sam ponosan i srećan na sebe i daje mi volju da to držim i guram. A opet mi se i ne traži nešto meso. Kad imam ribu, ne traži mi se meso uopšte. Kad imam jaja, isto. Evo, ja sam doručkao ujutro s kašu, sad ću da idem da jedem neka jaja, posle ću da idem da jedem neku ribu, salatu i na kraju ću pojedem neke voćke i to je to. To mi je za danas. Latmere, hvala na izdvojenom vremenu. Nadam se da će gledalci izvući pouke iz ove emisije. Hvala i tebi na pažnji i na pozivu. Ja se nadam da će izvući pouku, međutim, ne mora niko ni da izvuče pouku. Nije bila namenjena emisija da neko izvlači pouku, već da ga podstakne na razmišljenje i da malo misli svojom glavom i da proba da misli. A ko neće da misli, neka gleda i dalje ono što misli da treba. Sve po slobodnoj volji. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio Lepomir Bakić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.